Volimo da ponovimo priče sa ljudima koji se vama mnogo dopadaju. I da li se sećate Nastasije Nedimović koja je nakon borbe sa opakom bolešću osmislila jedinstven jelovnik pod nazivom Imunomanija? E, danas će nam kuvati po receptima iz njenog jelovnika, a nekome od vas ćemo i pokloniti upravo isti. I zato odmah odoh u kuhinju jer me Nastasija već čeka. Tebe, ljubim, dečko. Ljubim. E, vidiš kako smo lepo krenuli emisiju, muzička priča, sada zdrava priča. Naš gost će nam pevati kasnije, dobro mi je došla. Hvala, bolje te našla. Za malo da kažeš imunomama. Imunomama i imunomanija, neću da kažem imunomanija. Sam prošli put pogrešila. Jeste, fenomenalan naziv. Da, imunomanija. Spremat ćemo danas stvari iz tvoje knjige, po receptima iz tvoje knjige i poklonit ćemo na kraju naše priče nekome takođe istu. Ali redit ćemo dve stvari, slatku i slanu verziju. Ovo je zapravo nešto što ljudi mogu da spakuju kod kuće, pripreme, spakuju i ponesu na plažu. I ovo jeste hrana za bikini. Pa, kako ćemo je jeste, nazvati? Jeste. Pa da, evo, ova salata ima naziv maskirana salata. Što zove maskirana? Pa, zato što zamaskira sve ukuse povrća koji manji broj ljudi ovaj voli. Da. Prvobitan originalan recept, inače sadrži kelj, baš zato što se teško, da kažem, ljudi podnose, ali sam ga zamenila sa sezonskom namirnicom, kao što je ovaj ljubičasti crveni kupus. Takođe, on sadrži i brokoli, ali ovaj put sam zamenila sa svežim krastavcima. Evo, ima publika priliku sada da vidi na malim ekranima ispisane sve namirnice ukoliko smo im na mjutu. Da. Da vidi koliko je zapravo zdravih stvari u ovoj salati. A zašto si je nazvala maskirana salata? Zbog kelja tog, jel tako? Pa da, zato što sadrži preliv koji je meni super moćan ukusan, koji sadrži indijske orahe, limun, tikvicu, beli luk, crni luk, kurkume, eto, malo vode. Da ga pravimo? I, pa možemo da ga pravimo. Ja sam čak da ne bi blendali ovde u emisiji, dobro, donela i gotov. I on izgleda ovako, tako ove je boje. Tako je. Kao neki zdravi majonez. Da, neverovatno kakav je ukus, stvarno. I malo je i kiselkast i osjeti se i ta nota kurkume, ali ne pričam o tome koliko je zdrav. I lagan za stomak, što je najbitnije. Bombona. Da. Da. Dobro, možemo da ga, hoćeš da prelijemo, da napravimo, mi to naseckamo pa ćemo samo ovdje da prelijemo, da ne moramo da blendiramo i da prijemo posle nešto slatko. Tako je, može. Evo, znači, u pitanju je manja tikvica, koja je, eto, niskokalorična i veoma zdrava namirnica. Na vode? Tako je, da. Zato nam, opa, vidi kako klizi. Zato nam i nije potrebno puno vode u taj preliv, zato što je ona puna vode. E sad, ja nju, inače, iseckam, evo, ako može i na kolutiće, pošto ona se u blenderu blenda sa ostalim sastojcima, znači nije potrebno puno vremena da se napravi. Da, to je uvek svima važno. Znaš, posebno ako stvarno neko bude želeo da spremi jedan zdrav obrok za plažu, nekako ješćemo na plaži. Uglavnom, kad odlučimo da idemo tim putem, jedemo krompiriće, jedemo one pržene, neke brze stvari i tako dalje, a stvarno ko želi da vodi računa, ovo stvarno može da bude dobar predlog i da i ukusan, pre svega. Jeste, a zašto sam došla na ideju baš na ovu vrstu salate, jer sam, ja obično posećujem Štrand, to je novosadska plaža, eto, na Dunavu, i dok ja stignem do tamo, svaka salata ima, onako se ocmolji, što bi mi rekli, bar u Vojvodini. Razdročka. E, da, i ne bude onako sveža, hrskava, a pošto ova ima, evo, ovaj preliv, veoma zdravo, onda se to tako lepo umeša i zaista, ne znam kome sam, mislim da sam majici prvo dala da proba kad sam ga osmislila. Šta je rekla, gospođa majka? Ali nisam ni rekla šta je. Kaže, a šta je to, ne razumem. Ja rekao, salata, kakva salata, misliš, jel ima mesa unutra, pa ti ne jedeš mesa. Ja rekao, nema. Jednostavno, koliko može da bude ukusno u stvari i prosto, eto, povrće samo. Dragi prijatelji, dajte šansu. Pa ako vam se već ne svidi, onda se vratite na meso i na druge stvari koje su vama ukusnije. Ali ja stvarno ovde uvek volimo da predložimo nešto novo, drugačije, zdravo. Pa ako kome se ne svidi, neka ide već svoj put. A da li su slični recepti koje pišeš i izdaš u knjizi Imunomanija? Da, pa uglavnom su svi recepti se pripremaju za vrlo kratko vreme iz dostupnih namirnica. Često mi postavljaju... Koji su sezonski uglavnom? Da, uglavnom su sezonske. Kao što sam, ali može da se i izmeni recept kao što sam ga ja sad izmenila, eto, ukoliko nema kelja i brokolija, izaberete dostupno sezonsko povrće.
Ono što me najčešće pitaju vezano za e-book je da li sadrži one sastojke, one neke, jedna devojka je mislila da ima mleko od jednoroga, kako je to želala da nazove, znači neke neobične, nedostupno kod nas, ali zaista ovo su sve sa našeg podneblja namirnice koje su dostupne. E, to je dobra informacija. Evo, sad si rekla e-book, pa jelovnik, to je knjiga recepta je spremna i u prodaji, ali na neobičan način. Mislim, kako si je plasirala? Pa evo, za sad imamo ponudi e-book, ali za neke dve nedelje planiramo da i pustimo i štampano izdanje u velikom tiražu, tako da će biti dostupna. Ono što želim da naglasim je da 500 dinara od prodaja svakog e-booka ili štampane verzije ide u humanitarne svrhe. Eto, trudim se da... Kome? Znamo ko. Pa, za lečenje dece i odrasli kojima je najpotrebnije u tom momentu. Znači, po prioritetima, da tako kažem. Tako je, da. Ljudi se javljaju, pišu mi da li mogu da pomognem ovom detetu, onom detetu. Ja koliko mogu, toliko i odvojim za njih. Mislim da je to više nego divno. Šta radimo dalje, da se vratimo na ovoj dediji? Ispričali smo sve, samo nismo završile jelo. Indijske orahe je potrebno, pošto su sirovi, potrebno ih je potopiti nekih pola sata ranije. Je li to blanširanje u stvari? Ne, nije blanširanje, kada se u vrelu vodu potopi, pa može da se skine, na primjer, sa kikirikijem se... to jest kikiriki sa ljuskom, se stavi u vrelu vodu, pa onda ona otpadne. Tako da je na neki način obrađeno, ali ovo treba da se sad iscedi. Dobro. I onda ide u blender indijski orasi. Samo sad, evo kažem, nisam htjela da... Evo ovdje ću ih procediti. Dobro. Da blendamo ovdje, da ti kvarimo ovu lepo muzičku atmosferu. Znači... Maher nam se sprema, tamo slušat ćemo ga uživo. Znaš, koju pesmu voliš od Ina Merlina? Sve laž. E, to će nam prevati uskoro. E, ovako, znači, indijski orasi koji su procijeđeni. Dobro. Koliko dugo ih držimo u vodi? Pa nekih 15 minuta, može i u vruće. Da, čisto da omekšaju, da onda dobijemo ovakvu neku šlagastu teksturu. Kako znaš da prodaš zdravu priču? Kako da nam uđe onako u sferu interesovanja šlagasto? Šlagasto. Pa to je, mi u Vojvodini imamo te neke tako izraze. Znači, ovako, indijski orasi ide tri čena belog luka, jedna manja glavica crnog luka i jedna sveža manja tikvica. A kurkuma? Kurkuma ide pola kašičice. Ona daje stvarno predivan. Možemo da tu sve... Ovdje je pola kašičice. Da, ja sam to sve odmerila. Ne bi li mi... Imaš taj fino onako da začiniš. E, super. Dobro. I ide otprilike, ja koristim himalajsku so, jedna kašičica. Sad sve zavisi po ukusu. Neko voli slanije, neko manje slano. To prepuštamo ljudima kako im srce išta. I onda iscedimo i jedan... Hoćeš sve u to i to bi na kraju sve zajedno i otišlo u blender. To bi otišlo u blender. Ceo limun staviš? Ceo limun, da. Evo ja sad kao Jamie Oliver da mi ne upadnu koštice. Dakle... Maskiranu salatu smo spremile. Hoćeš da pomešamo sada sos? Može, da, može. Evo ovako, sos sad po želji ide ove količina. Zdravi majonez. Da. Neću koristiti, evo obećavam više. Da li si izbacila to već na svoj Instagram nalog? Mi te pratimo preko tvog naloga koji se zove Cancer Influencer i tu si poprilično aktivna. Jesam, trudim se da pomažem ljudima, da ih motivišem, inspirišem. A i oni tebe očigledno, mislim, kada vidiš da toliko pitanja tako je, postoje i onda negde je dobra interakcija, to je sve dvosmerna ulica, nije samo da se na Instagramu pokazujemo i prikazujemo, nego da nekome znači to što smo mi tamo predstavili, da damo neki odgovor na neko pitanje koje ovi ljudi imaju. Evo nam je salatica. Evo ga, baš je maskirana, je li tako? Jeste, ne vidi se ništa ono što deca ne vole. Tako je. To je u stvari prava stvar. Tako je, a ovde nam vri voda, tu ima 200 ml vode za kašu. E, kako nam se zove kaša? Čokoladna, eto, za poneti. Ova inače kaša može i da se napravi bez kuvanja, noć pre, u teglu stavimo 200 ml vode i izblendamo ove sve sastojke koje ću da napravim. E, koje sastojke? E, ovako, ide sirovi suncokret, jedna kašika supena, jedna supena kašika susama sirovog, kakao, pet kašika ovsenih pahuljica, jedna kašika čija semenki i, e sad, ne znam koliko voliš slatko, može nekih 5-6 urmi otkoštenih svežih. Kako ne, pa sve slatke, svi slatki kolači moraju da sadrže ili bananu ili urme, jer one prave tu kompaktnost i strukturu. Jeste, budu lepljive na neki način. Raskoštenje. Tako je, tako je, raskošteno. E sad ja sam opet isto to sve izblendala.
Evo ga, ovde je u tegli, su svi tu sastojci. Sad ćemo samo, ovo je baš jaka vaša ringla. Da, moramo da imamo dobre i brze ringle, zato što ovde nekada nemamo dovoljno vremena da predstavimo, a moramo. Sve i ukuvaš. E da, ovo je bukvalno kao one kaše iz kesice, samo u stvari ne, zato što je prezdrava. A u tim instant drugim kašama je dodato puno šećera, konzervana sa raznih sirupa i tako. Evo ga, dobili smo obrok. Gotovo! Evo ga, gotovo. Carice! To je to, da ona omekša. Imunomanijak za sve vas u subotnjih 150 minuta spremio dva jela u režijakom vremenu. 10 minuta, molim lepo. Evo ga. E sad, ajde, ovo ćemo. Mogu da probam, daj. Ajde, a pazi se ne opečeš samo. E sad kao to... Ja ne moram, pravo. Šta kažeš? A ovde nema prave čokolade, znači samo kakao. Samo kakao i urme su, da. Urme. A čini nas dosta sitim i dobra je za našu probavu. Tako da kad odete na plažu, bazen, lepo kupaći sa ravnim stomakom, a niste gladne. Evo, kao topping možemo da dodamo i mrvljene lešnike ili ovako grubo sečene. Ja volim pečene, ali menja stvar. Pečeni su u pitanju, tako je. Divno. Da. Evo dok ti, šta je sa tom? Ovo je kokos, da, ali i protein. Pa čisto neko ko voli. Ko voli. Tako, eto, dupe si. Mogu da se dodaju i sve živoće i banane. Pazi, samo vruće je do kolege kamere. E, tako da vidite kako izgleda lepo dekorisana kaša sa pečenim lešnicima i kokosovim proteinom. Mislim da je došao trenutak da pozovemo ljude da nam pišu nam našu dobro poznatu mail adresu, dakle 150poklon@prva.rs. Najbrži prstić će dobiti Nastasijinu knjigu Imunomanija. Je li tako? Tako je. Pa ćemo da vidimo ko će to biti. Nebitno da ste dama, da li ste džentlmen. Važno je da imate dobru volju, da se hranite zdravo i da ste u ovome prepoznali pravu priču za vas. Mnogo ti hvala, pratimo te još jednom kancer influencer i čitamo knjigu. I hvala ti što uvijek pokloniš nešto našim gostima. Nima na čemu. Hvala za divne recepte. Ja sam olizala kašiku bukvalno. Bukvalno sam Eto, slobodno. Olizala kašiku.